Rade. Ćuti, budalo, zbog tebe sam došao. Boli me kita za divere, ja to ne radim. Kakve ti veze imaš s nasiljem sunca? Slučajno, Bog te, slučajno sretnem kolegu koji na tome radi. Šta, ne razumem. Sprema se velika frka oko tih stanova u potkrovlju. Spominu se imena, neki veliki budža. Idi, i? Ma što idi, jebote, šta idi? Ispod svake izmene na planu se nalazi tvoje ime. Ma ja sam tamo došao kad je sve već bilo završeno. Druži inspektore, pogledajte šta sam pronašao. Biljku van evropskog porekla. Ciklama, Čoliću, nastavi. E, ili mi veruješ da ja nisam kriv? I jao, dok ti dokažeš da nisi kriv, ima ceo padinjak na tebi da se izređe. Znaš, Saša, kako jebu zatvorenici? Naročito nas, iz grada, da kažem, nežnije. Ti misliš da znaš šta je zatvor na osnovu činjenice što si bio privođen za vrijeme demonstracije. Tu čuvari ne mogu ništa. U 9 se gasi svetlo, a tada počinje. Obično, dvojica te drže, treći te kara.